Pozdrav svima, u ovom videu ćemo uraditi jedan zadatak za peti razred. Ovo je geometrija, oblast, tačka prava, ravan. Prave A i B na slici su paralelne, kao i prave C i D. Odredi. Pa, pod 1 imamo EA unija AD. Dakle, EA je duž, dakle odavde do ovde, a AD će biti odavde do ovde. Dakle, imamo EA, imamo AD. Treba da odredimo njihovu uniju, dakle, njihova unija će biti duž ED. Tačka A im je zajednička, što znači idemo do ED. Dakle, unija će biti duž ED. A šta će biti pod 2? EA presek AD. Dakle, sad smo rekli, dakle, to je ono što im je zajedničko, to je tačka A. Pa ćemo ovde staviti, dakle, da je to tačka A. Po 3 imamo tačka GH, unija BH. Dakle, samo da pronađemo. Dakle, od G do H, to je ova duž ovde, unija B. Dakle, to je ova duž ovde. S obzirom da GH sadrži BH, onda će GH biti unija. Dakle, sama duž. GH presek BH. Dakle, to je sada šta im je zajedničko. Dakle, s obzirom da GH sadrži BA, dakle, zajedničko je u stvari ta duž BH. Tako da unija bi bila GH, pošto je GH, da kažemo, sadržilac, a BH će biti presek, odnosno taj zajednički njihov deo. Pod 5 imamo ED presek AH. ED to je, dakle, iz tačke E do tačke D, a AH, dakle, ajmo stavit ćemo ovako, a AH, dakle, odavde, pa do F. E sad, treba da odredimo presek, taj njihov zajednički deo, i vidimo da će to biti u stvari duž AD. Dakle, tu se dakle poklapaju u ovom ovde delu. Šta bi bila njihova unija? Dakle, unija će biti sve od E do F. Dakle, duž EF. Sad tražimo AD presek BH. S obzirom da je AD, dakle, ovde, a BH ovde, vidimo da su oni u stvari paralelni, da nemaju nikakvih dodirnih tačaka, tako da je to prazan skup. Imamo malo E presek sa D, sa malim slovima obeležavamo prave, tako da imamo, dakle, ovde prava E, presek sa pravom D, to je ova prava ovde, i vidimo da je njihov presek u stvari tačka G. Dakle, tu pišemo tačku G. Sad tražimo pravu B, evo je ovde, i pravu D, dakle D ide, pa prava D je ova prava ovako, znači seku se u tački B. Dakle, imamo B i D, dakle seku se u tački B. Pa će tačka B biti, dakle, taj njihov presek. D presek A, dakle, to će biti sad ovde tačka H, pa ćemo to zapisati. Tražimo C presek B, C nam je ova ovde, dakle, prava, B ovde, znači vidimo da se seku u tački A. I imamo A presek B, s obzirom da su A i B paralelne, one nemaju tačke preseka, pa ćemo ovde pisati prazan skup. Dakle, ovo je čisto zadatak posmatranja, dakle, treba da znate šta je duž, da je duž ograničena uvek sa dve tačke, sa jedne i sa druge strane. Kada imate poluprave, dakle, one su ograničene samo sa jedne strane, a prava nije ograničena ni sa jedne strane. I sad kad imate presek, vidite da
U zavisnosti od njihovog položaja, to može da bude duž, može da bude samo jedna tačka, ali može i da bude prazan skup, odnosno moguće da uopšte i nemaju preseke. To je sve za ovaj video. Pozdrav!